Hej, ľudia, v Delfi je sladkica! Ty mu teraz povíš do toše, môj druh. I zači. Čau. On je v ovom videu sa mnou. Jej. I on će snimati room tour na mom kanalu. Zašto se stidiš? Zato što se stidim. Pusti se ti. On će na mom kanalu snimati room tour, njegov room tour, tači njegovu sobu i nemojte mi u komentarima, na primjer, stati ti navijaš za tog i tog, jer navijaš za tog i tog, i onda mi, što pišete. Da. Tako da, sljedeći video je room tour. Auć. Pao je Steve. Ja trenutno snimam u njegovoj sobi. Tako, tačno tako. A sada možeš ići, Husky. Moram neko obaveštenje da kažem, a ti sređu. Da sređujem. Ovdje u ovoj sobi nema par svačica, kao na primjer sijalice, jel tako to, jer mu se tek sredila soba. Mislim, nije još, ali ima tih nekih nalepnica i tako to. Ali ne brinite, ipak ti izaći room tour. Tiše malo, tiše. Tako da znate i lajkujte, komentarišite i ne znam, uskoro izlazi odgovori na vaša pitanja, mislim, kažem uskoro. Izgubila sam svesku u kojim su pitanja, pa moram sve da popisam. Nema veze, prošli video je bio da sam odgovarala na vaša pitanja i sljedeći video će biti da odgovaram na dve youtuberke, mislim, na neka dva pitanja. Mislim, ima ih više. O, ptico, beži. Tako da znate, vidimo se, lajkujte, komentarišite. I šta treba da se uradi? Komentariš. A, rekla sam komentari. Preplatite na tvoj kanal. Da se preplatite na moj kanal. Hvala za 130 subscribera. 130 subscribera. 130 subscribera. 130 subscribera. Držim se za glavu zbog toga. So 30 subscribers. Bye.